Bolje da se ne nada zajedničkom životu. Zvezdan Slavnić se od početka šeste sezone Zadruge druži sa Jovanom Tomić-Matorom, a čak nekoliko puta su razgovarali i šalili se da će se Slavnić nakon realitija useliti kod nje. U toku emisije Pitanja gledalaca jedno od pitanja je bilo postavljeno upravo Mataroj i ticalo se njenog cimerskog života sa Zvezdanom. Je li dalje Zveki pali kod tebe posle Zadruge, glasilo je pitanje. Ja sam rekla da može kod mene dok god se ne snađe. Pričamo i maštamo šta će da kupi. Stigli smo do blendera, pričali smo o tome i naravno da stojim iza toga dok se ne snađe tu sam, pričala je Matora. Ja ću da šetam kuće oko tih splavova, dodala je Anđela. Pališ kod Matore posle Zadruge, pitao je Darko Slavnića. Isto veče, odgovorio je Zvezdan. Da li su u materinom stanu i dalje neke igračke od bivših zadrugara, pitao je Darko. Ja sam igračke zadržala, dodala je Matora. Matora ima lijepe drugarice i zato on hoće kod Matore, a Anđela ponekad, ubacila se Marija Kulić. Pričali smo, ona je to rekla i meni to ostaje u glavi, to za mene ima veliku težinu i da ne bude tako, naći ću gde da budem, a gest mi je kao da sam tamo, poručio je Slavnić.